Dobro jutro, dobrodošli u moj novi vlog. Mene sinusi malo zafrkavaju pa pričam vjerovatno loše. Ali evo ja idem na neku vožnju sa biciklom iako je kiša, tako da idete sa mnom da vam ispričam nešto. Priča o tome kako sam ja ostavio cigare. Sad ćemo to ispričat, malo ćemo se provozat po gradu. Morate mi isto tako reći u komentarima kako vam se sviđa ovaj ugao snimanja. Vidio sam da dosta ljudi sad ovo više preferira nego da stoji na selfie štapu. Opala. Gotovo ovi motoristi koji voze i tako to. Nekako, možda je praktičnije, ne znam ni ja. I manja kamera onda izgleda. Recite mi u komentarima. Fazon je bio da sam ja bio osoba koja nikad nije htjela prestati pušiti. Znači nema šanse i toliko su mi cigare odgovarale da sam pušio, ne znam ja, 2-3 kutije dnevno. Ali, i nikad nisam ni pomišljao, nisam nikad u životu pokušao prije toga prestati pušiti jer jednostavno odgovarale su mi, nije mi bilo potrebe, čak sam im govorio da nikad u životu neću prestati pušiti. Mislim da bi prvo na redu trebala biti priča, vam ispričam kako sam uopšte počeo pušiti, kako sam došao do toga. Naravno, kao i sve u muškom životu, kreće od djevojke. Pošto ja tad nisam imao dovoljno samopouzdanja da je priđem tek onako, ja sam skonto uzet ću cigare i svaki veliki mali odmor ja ću njoj prići ponuditi cigaru. Međutim, ja da s njom nešto bude, ja da nju osvojim, na osnovu toga to nije uspio, bio je jako loš plan. Mislim da mi puno bilo bolje da sam skupio nešto i da sam joj prišao. To je bio razlog, a nije to bio razlog da nastavim, međutim to se meni svidjelo, ja sam onda nastavio i cijelo moje neko iskustvo sa cigarama je trebalo možda nekih 4-5 godina, 100%. Na fakultetu se nastavilo normalno i nisam odustajao, nisam mislio da mi je potrebno. Poslije, odnosno na 3. godini, se desi to što se desi. 3. sam ja bio na koliziji, to vam je nešto najgore što u životu možete sebi raditi. Kolizija je jedno ogromno sranje. Desit se jedno jutro da ću ja biti u bolnici. Na Tuzlanskoj gradini, svi koji znaju tu gradinu znaju da je to jedna jako teška bolnica. I to jutro ću ja izaći ispred bolnice i sresti ljude, odnosno bit ću okružen ljudima koji puše nenormalno cigare. I svi kašlju, svi su bolesni, svi su znači otrovani nikotinom, katranom, znači ne mogu sebi doći. Međutim, ja to nisam ni primijetio sam ja to i ostao mi je loš utisak, međutim nisam iskreno nisam ni pomislio da bi ja mogao prestati. Sad poslije tog susreta u bolnici i kad sam bio okružen tim ljudima, to je meni sve ostalo podsvjesno. Poslije toga dolazim u stan i u kutiji za cigare, odnosno Chesterfield plavi, sjećam se dan danas, stoje 3 cigare. Ja sad napravim brzo nes, ispušim te 3 cigare i spava se meni jer sam jako rano ustao jer sam trebao u bolnicu ići. I sve u svemu, sježu ću ovdje malo, i sve u svemu, ja sam ispušio te 3 cigare, otišao da legnem spavat, probudio sam se jako kasno, znači možda je 7-8 sati bilo. Trgovina koja je odmah bila do mog stana nije radila, tako da sam skonto u sebi, ajde ostavit ću za sutra, mrsko mi sad ići do Binga, Bingo je daleko, ima kilometar, mrsko mi hoda, tek sam ustao i nema veze, ja nisam ni kupovao cigare i sutri dan ujutro probudim se, rekao ajde da danas ne kupujem, što fali, i nisam ni taj dan kupovao. I onda sedmicu dana nisam nikako kupovao cigare, bio sam ja prestao, ta neka fizička detoksikacija se već izvršila, međutim dolazim ja u Gračac. I dolazim u Gračac i baš na ovdje mjestu ovom, dole daleko, mislim na ovom mjestu, ali dole na ovom parkingu brane, stojimo, nas možda 10-torica, pričamo, da smo se tu skupljali i odjedanput svi 9 ljudi oko mene zapali po cigaru, a ja tek prestao, strastveni pušač tek prestao. Nisam je zapalio i u tom trenutku
i mislim da sam u tom trenutku prestao pušiti skroz. Poslije toga svega, ja nikad više nisam zapalio. Na kraju krajeva, kod cigare, meni nikad nije bila problem ta fizička ovisnost, odnosno to da ja se moram smiriti ili nešto tako. Uvijek mi je bio problem taj ćef. Uvijek mi je bio problem ta kafa ujutru sa cigarom. I kad sam prestao pušiti, ja sam prestao piti kafu skroz. Tako da, ima nešto u tome. Ima taj ćef, ima to kad se probudiš, zapališ, popiješ kafu, odmah ti nekako dan lakše krene. Odnosno, ne ideš direktno u posao, ne ideš direktno u obaveze, nego imaš taj neki odmor za sebe i da razmišljaš sam sa sobom. Tako da ljudi moji, to je to. Nadam se da vam se svidio video. Ovo je samo moje iskustva kako sam prestao da pušim. Nadam se da će i vama pomoći, nekom ko pokušava, nekom ko više puta pokušava, tako da to je to, ne znam više šta bi vam rekao. Nadam se da vam se svidio i eto, čao, vidimo se.